Nećeš koliko ti treba, pa neka slivi. Zašto sam budala? Da, što sam budala? Ili su budala ovi što ih kradu? Treba Saška da jede, treba da jede Milan, treba da jedemo mi. Evo, gledaj ti šta je rad. Pa da. Pa da uskočiš neprijatelju. Šta se čudiš? Krsti se koliko hoćeš. Šta budeš glupa da ti pojede? Ne znaš kako da se odupreš. Ljudi, čim se slobodi toalet... Da? Ko je sad kupatilo koji kurac? Jebem ti kumate. Život da ti jebem. I prase i sve. Kripičke mate. Adriana. Koji kurac iše se na moju kiču seliti? Adriana. E, hoću ova da se spremi, dušo. Kunem ti se, ne verujem šta radi. Kunem ti se. Biće se...